across the Russian piece of transport. Oprostite mi na mojoj drskosti, ali želeo bih na trenutak da porazgovaram sa svojom suprugom u vašem prisutku. Veoma mi je važno da vi budete tu. Molim. Živana! Da, dragi. Da li je tačno da si sinoć otišla na bal bez obzira na naš dogovor? Ali, dragi, ja sam... Molim te, dozvoli mi da završim. Bez obzira na naš dogovor da idu samo devojke, budući da sam dobio samo tri pozivnice. Da, vidjela sam. Lično sam razgovarala sa gospođom. Ne pojaj cipe. Ja ne znam šta se dešava. Evo, na ovu cipe. To si ti. Ti si stvarno ubilica. Nije ona ubilica!